U Vršcu je danas zvanično počela izgradnja igrališta za osobe s invaliditetom na Travnjaku pored hotela Srbija. Čitavu akciju pokrenulo je udruženje Park kod Vršaca. Nama je predsednik udruženja Dragan Vitorović. Dobar dan i dobro došao u Hroniku. Dakle, obezbeđen je deo sredstava dovoljan za početak i danas su zapravo otpočeli radovi. To su u stvari sad radovi na nekoj pripremi terena. Tako je. Skupili smo određenu svotu novca na donatorskom ručku krajem decembra, tako da nam je to sad prva faza koju smo danas otpočeli. To su znači ti neki iskopi, betoniranje, pravljenje podloge za igralište. Druga faza je znači gumiranje te podloge i postavljanje sprava. Pričat ćemo o tome kako će zapravo izgledati igralište, šta je njegova specifičnost i koji je njegov značaj. A pre toga prikazat ćemo gledalci kako je izgledala vaša današnja akcija, odnosno obeležavanje početka rada na izgradnji igrališta, ali i poziv na koncert koji će se održati 28. marta u utorak u Centru Milenijum od 20:30. U pitanju je humanitarni koncert, kupovinom ulaznica pomažete izgradnju ovog igrališta. Jedan od učesnika koncerta, pored brojnih poznatih muzičkih izvođača, je i Vršanin Ognjen Inđić i on je na svoj poseban način pozvao sve sugrađane da dođu na ovaj koncert i pomognu u ovom humanom cilju. Evo vidite kako je to danas izgledalo. Pozivam sve sugrađane da 28. marta, utorak 28. marta u 20:30 dođu na humanitarni koncert u Centar Milenijum i da zajedno podržimo akciju za izgradnju igrališta za osobe sa invaliditetom. Će pitanje koncert za izgradnju igrališta za osobe sa invaliditetom i trebalo bi što više naših sugrađana, bez obzira na ono što je trenutno aktualno, to je politika, da dođe da pomogne nečemu što je izvan i iznad svega toga. Amadeus Band, orkestar Miše Mijatović, Džan Lošarević, Dejan Matić, Nataša Đorđević, Vršanin Ognjen Inđić sa bendom Boja Noć. Bez obzira na to koju muziku slušate, bilo bi lepo da ćete pomoći. Ja, ovo igraju što se završi, to je to. Danas smo krenuli s radim, evo izvan. Ako ne možeš ti pokloniti. Hvala, najlepše. Zašto je drugovi sve ove godine skrivate od mene? Ja menjao bih sve žene i zlatnike da ljubim ruke njene. Jer srce ume da pravo oseti, pa poput orla visoko poleti. Živ sam od kada imam za koga umreti. Ona je moja, samo moja, ona me ljubi najbolje. Kad oči sklopim, ja je vidim, kako u krilu ljulja anđele. Ona je moja, samo moja, slušam je kako uzdiše. Sa druge strane kreveta je tu, pa sve na ljubav miriše. Tako je danas Ognjen pozvao sve sugrađane da dođe na koncert utorak 28. marta od 20:30, kupe ulaznicu koja košta samo 600 dinara i na taj način pomognu izgradnju ovog igrališta. Pozvali ste zaista poznate pevače, popularne pevače, aktualne, očekujemo da će i to biti dovoljan razlog da što više ljudi dođe i pomogne ovom našem zajedničkom cilju. Tako, evo naš sugrađan je rekao koji će izvođači pevati. Ja se i njima zahvaljujem ovom prilikom, pošto oni će pevati bez honorara. Znači, sav novac od ulaznica ide sve za izgradnju igrališta. Ako bude pun Milenijum, mi se nadamo, mi ćemo imati sva sredstva, znači za nekih možda 2-3 nedelje biće kompletno gotovo igralište. Tako da, eto, na taj dan, danas smo podelili male ulaznice našim sugrađanima koji su prolazili. Evo, ja bih želao da
prvih troje najbržih, tri puta po dve ulaznice podelimo i ovde kod vas. I jedan voucher Maxi Taksi na dan koncerta, besplatna vožnja taksijama. 800-200, budite brzi, pozovite televiziju Banat, ostavite svoje podatke i osvojite. Dakle, tri naše najbrže gledalce osvajaju ulaznice i ovaj voucher. I onda dođete da se zajedno družimo na koncertu 28. Što se tiče igrališta, samo da podsjetimo, zbog čega je to igralište specifično i zbog čega je bitno da takvo igralište izgradimo u našem gradu? Ovako, želeo bih da se zahvalim i gradu Vršcu koji nas podržava u svim našim nekim projektima, počev od prevoza, dece sa invaliditetom, ličnih pratioca, evo sad do ovog igrališta. Znači svako dete će moći da ima prevoz, ima ličnog pratioca, da bi došlo na ovo igralište. Znači ovo igralište nam je jako bitno, ta deca kad nisu u školi ili na letnjem raspustu, svakodnevno će tu moći da dolaze, da se druže, da se igraju. Cijelo igralište je vođeno računa od kojih se materijala prave sprave, gumirana je podloga, sve sprave su atestirane za osobe s invaliditetom, tako da će oni dete sa kolicima moći da uđe kompletno u ljuljošku i da se ljulja zajedno s kolicima. Isto tako u vrtešku, moće njih troje da stanu u vrtešku, da se zajedno vrte. Tako da sve je prilagođeno toj deci. Potrebno nam je 25.000 evra za celo igralište, milion i nešto skupljeno. Milion i po hiljada je skupljeno decembra na donatorsku ručku i tu bi se zahvalio brojnim firmama koje su došle na taj ručak. E, sad nam je jako bitno da ovaj koncert uspe, da svako da koliko može doprinos 600 dinara, mislim da ipak nije mnogo s obzirom koliko ima pevača, a da ne pričamo o krajnjem cilju što nam je i želja da postignemo. Ja verujem da će Milenijum biti pun u utorak, da ćemo se svi zajedno prvo lepo provesti, a onda još zadovoljnije biti što smo zajedno doprinjeli ovom zaista bitnom cilju i da ćemo, eto, kako kažeš, već za par nedelja nakon prikupljanja svih potrebnih sredstava, svi moći tamo da se družimo jer igralište neće biti namenjeno samo osobama s invaliditetom i deci sa nekim hendikepom, već svim ostalim sugrađanima, posebno nalazi u centru grada, bit će to pravo mesto okupljenja svih najmlađih. Zaboravio se zahvalim i hotelu Srbija koji nam je ustupio zemljište da u samom centru mi imamo ovako igralište. Eto, zahvalio bih se vama i medijima koji nas uvijek podržavate. Hvala puno na gostovanju, vidimo se utorak na koncertu. Hvala vama. Sve što mogu da ti dam, moje sreće jedan dan, i ni minut više nema, veruj mi. Da mi veća nesreća, bila ja se ne sjećam, svoga imena kad dođe sljedeća.